možemo dobijemo sad publiku ovde da priđe malo da kamera snimi, da vas je bilo, da ste reagovali na rad. Ajde, pričite ljudi, ne bojte, sajde da čujemo. Možda možemo dobijemo neki aplauz ovako, na primjer u ritmu ovo. Ajde, ovu pesmu sigurno znate. U dušem našoj obradi, ali... Dopršio se. Kamera, molim.